Očekujem početkom aprila. Najvažnija odluka na toj skupštini biće rebalans budžeta. Dakle, mi želimo da upumpamo, da tako kažem, dodatan novac za infrastrukturu, za održavanje putne mreže i za sve one potrebe budžetskih korisnika koji su oni nama istakli, obratili se nama, tu su naravno i škole, i sportski klubovi, i mediji, i nevladine organizacije i druge institucije koje se finansiraju iz budžeta, da odvojimo novac za mnoge projekte, za projekte koje smo započeli sa ministarstvom. Imamo mnogo zajedničkih projekata, imamo mnogo sredstava koje čekaju na udruživanje iz mnogih ministarstava.